Programe podrške preduzetništvu od 2016. godine realizuju Vlada Republike Srbije i Ministarstvo privrede u okviru programa Decenija preduzetništva. Reč je o programima podrške mikro, malim i srednjim preduzećima i preduzetnicima. Prema rečima Maje Virijević, menadžera sektora za razvoj ekonomije i ljudskih resursa Regionalne razvojne agencije Jug, javni poziv je u toku. Dodaje da je podrška namenjena ne samo privrednicima i preduzetnicima, već i početnicima u poslovanju. Oni koji nisu imaju prilike na ovim konkursima koji su sada aktualni, dakle raspisani nedavno, na konkursu za dobijanje sredstava, zapravo namenska su sredstva za opremu koje mi je potrebno za obavljanje njihove delatnosti, dakle za registraciju njihovih privrednih subjekata. Različiti su programi od koncepta gdje se jedan deo sufinansira, odnosno dobije subvencije od nacionalne službe koje su bespovratna, kada su biti neki drugi programi, to su sufinansiranje, dakle jednim delom su kroz kredite, jednim delom dobio je bespovratno. Kad kažem kredite, to su povoljni krediti kroz povoljne uslove. Ovom prezentacijom Ugovorna okružna privredna komora Pirot nastavlja program pružanja podrške privrednicima. Četiri programa predstavlja danas RRA Jug ovde za podršku preduzetnicima, samozapošljavanje i kupovinu opreme malih i srednjih preduzeća. To je baš prava stvar. Vidite, interesovanje je veliko, prema tome treba čuti šta je to što treba da se ispuni da bi država dala pomoć za razvoj. Dosadašnji programi podrške preduzetništvu dali su dobre rezultate. Pored većeg broja registrovanih preduzetnika, otvorena su nova radna mesta, unapređena tehnologija i kompletno poslovanje korisnika sredstava, kaže Maja Virijević, menadžer Regionalne razvojne agencije Jug.